Mm. Pozdravo svima. Dok pijem jutarnju kaficu, hoću malo da porazgovaram sa vama. Inače, kad tako imam vremena, snimim poneki video snimak kako bih doprinela vašim pobedama. Ne znam tačno ko zna, ko ne zna, evo reći ću, znači pobednik sam iz toga zato što sam pobedila rak. I kad kažem pobedila rak, ima zašto ja zaista kažem pobedila rak. Eto vidite šta znači ta pobeda. Da vam pojasnim. Dok se priča o raku, dok imamo stanje raka oko nas, ljudi koji mi se obraćaju sa bolestima raka i druge bolesti, razne probleme, za mene to nije ništa. Za mene je to jedno stanje koje zove u pomoć. A ja ovakva kakva jesam, prosto pomognem onda čovjeku. Tako ću i ovim video snimkom sada da vam pomognem. Dakle, konkretno u ovom video snimku ću vam pojasniti priču kako sam ja došla do bolesti, zbog čega sam došla do bolesti i kako sam iz nje izašla, šta se dogodilo. Zašto? Iz razloga zato što kad idem na televizije, prosto voditelji su upoznati, oni mi postave konkretna pitanja i jedan mi postavi pitanje kako je to i dobro, vi niste pristupili operaciji, rak je nestao. Ja kažem da, a onda dođem do drugog voditelja i kaže dobro, vi ste se operisali, šta onda? I onda ja kažem da, jesam se operisala. I sad tu nastaje čitava gužva oko toga zato što ne poznaju ljudi ceo proces i imaju unutar sebe stavove da ljudi lažu i zbog toga prosto u njima se pojavi, pobuni se ono, ova nešto laže, ovde nešto nije istina. Međutim, naprotiv. Znači, taj period je trajao više meseci i ima tačno kada lekari nisu mogli da me operišu, a kad su me operisali i zašto su operisali, šta su one operisali. Prema tome, hajde da vidimo ovako. Dakle, iz početka. Prvo, jako je bitno da ovo znate, danas sam baš doznala da ljudi koji se razumeju u medicinu i znaju šta znači period od marta do avgusta, da za tih znači april, maj, juni i juli zapravo, znači 4 meseca, početak avgusta, znači to su 4 meseca, za 4 meseca od jedne kuglice od 9 mm, od dobročudnog tumora pretvorilo se u nešto. Na kraju, kad sam 3. avgusta primila prvu terapiju, ja sam imala 9 cm skoro. 9 cm. Znate šta znači razlika od 9 mm na 9 cm? Znači, to sam mogla sama u svojoj ruci da držim. I tako sam i hodala okolo, zato što je to toliko poraslo i to je bilo vidljivo. A da je bilo zločudno i da sam imala metastaza, to su mi lekari na osnovu analiza dali i ti nalazi postoji u bolnici, ljudi. Nemam ja zašta niti da vam se pravdam, niti da vam pričam gluposti. To su prosto činjenice koje sam ja doživjela, preživjela, ali se poenta u tome da sam ja iz toga ovo što sam danas. Eto, zato hoću to i da vam pričam i voljela bih da svi ovo do kraja saslušate iz razloga zato što stalno se pojavljaju neke sumnje i te sumnje u stvari čoveku prave problem. Ja sam milion puta rekla, idite u onkologiju, pogledajte tamo kako ljudi boluju, bit će vam jasno. Ali ljudi i dalje se vežu za moju bivšu bolest i pošto se vežete, evo daću vam konkretnu priču, raščisti se sa time kad sam bila operisana, kad nisam bila operisana. Dakle, zbog toga što sam ja strahovala, prvenstveno danas to znam, od 9 mm je došlo do 9 cm kada mi je ponuđena hemoterapija. Međutim, da ispričam period između, znači u 1. mesecu kada sam otišla kod lekara, rekli su mi da to nije ništa, da ne brinem i tako dalje. Ja sam brinula, ja sam verovala da oni ne znaju, nisu oni sigurni, da sam ja ta koja bolje osjećam, ja vidim da oni nešto tu ne znaju, oni ne vide oni to što ja vidim. A u stvari to je bilo u mojoj glavi, zato što kad sam bila dete, rekli su mi da je rak opasan, komšijana je umro od raka i da taj rak ubija. I to sam ja nosila u sebi i onda nisam mogla da poverujem kada lekar kaže u redu je.
A kamo sreće da jesam. Međutim, nije mi žao ni zbog čega danas mogu to da prenesem na vas, da postanete svesni. Ne bi nikad bila ovo što jesam da nisam prošla, da nisam sebi to razjasnila. Naravno da su te informacije, evo, negativne informacije, na neki način loše za nas, ali ne možete pobeći od toga ukoliko ne razjasnite i ne postanete svoj pobednik. Ukoliko to jeste, svaka čast. A pobednik će ovo i saslušati i pogledati do kraja i razumeti i reći će i sam svaka čast. Dakle, ovako, iz tog straha koji sam pipala, osjećala i kuglicu tu jeste minijaturna, ali me plašilo jer nas tako savjetuju da se kontrolišemo, da napipamo, da vidimo i tako dalje. A to automatski ako nemamo svijest, zato ovo radim da bi došli do svijesti, onda mi pristupamo tome. I ja sam pristupila tome, naravno, i onda se to i stvorilo. S tim što, znači, nisam u tom momentu verovala da je to sada ok, da ne trebam da zbog toga brinem. Čak mi je lekar rekao to može da nestane, ali ja nisam mogla da verujem. I dođe mi prijateljica koja kaže, i ja sam to imala i to je nestalo. I dalje nisam mogla da verujem. Ne, ja nisam ona ne zna, ona je to doživela, njoj je nestalo, ali meni ne može da nestane. Tu je vaša varka, tu je bila i moja prevara. I onda sam išla dalje kroz to i stalno sam bila fokusirana da je to opasno, da to raste i tako dalje. I onda naravno došla sam do toga da posle, znači od marta do juna meseca, u junu mesecu je to prilično poraslo i onda sam ja otišla opet kod lekara i tražila sam pomoć, gde mi je moj prijatelj lekar opšte prakse rekao, ma vidi, ja znam ženu koja je imala karcinom i koja i dan danas živi i nikad se nije ni lečila. Ona je prosto to savladala. Kaže, ne znam kako, ali eto ja znam takav slučaj. I ja nisam tu poruku razumela. Nisam razumela. To mi je samo ostalo u mojoj podsvesti, on je to nekako meni preneo i ja nisam dovoljno dobro čula, ali je ostalo u mojoj podsvesti. To me je onda pratilo. Vidite zašto su dobre ove informacije, recimo ja kao pojav uopšte da sam pobedila. I ništa, to je on mene tako onda poslao kao ajde, kao ako se ti tako misliš i to, i ajde da uradimo kontrolu, poslao me kod specijaliste, radila sam sve te kontrole koje sam trebala da odradim i tamo se čak i pokvari aparat. Zamislite. Znači, kako su to znakovi, dosta više, prestani s tim, budi ok, nemoj više da tražiš đavola, međutim, ja i dalje, jedva čekam, kako, popravite ga, ja to trebam da uradim, umjesto da shvatim poruku i da bacim brigu na veselje. Ali nisam bila spremna, nisam bila pobednik, nisam bila ovo što jesam i zato je to tako išlo. I naravno, nekako oni poprave taj aparat, urade one te sve snimke i ja dođem kući i kao sad, ok, sad sam ja to uradila, međutim u mojoj glavi je bila rak, ubija rak, to ubija, to je strašno, jao. Tako sam živjela, naravno, prepoznajte se vi koji tako živite. I naravno, taj moj strah je doveo lekare čak do toga da su oni otišli na odmor, na kolektivni odmor i nisu poslali nikakve rezultate. A ja sam smatrala i to kao, pa dobro, ali dobro, to je poraslo, dobro je kao čim oni nisu poslali, znači da je okej. Ali podsvesno ipak je bilo rak, plašim se ja, ma ko zna da li oni su ovo, da li oni su ono, ma oni ne znaju dovoljno dobro, ko zna. I u stvari u drugu ruku i jeste bilo i tako, oni su otišli na odmor, nisu poslali rezultate, ali kad su se vratili nakon mjesec dana su poslali rezultate koji su imali tragove karcinoma već, s tim što onda da su poslali odmah ne bi to bilo tako strašno, tu bi onda lekare operisali i tako dalje. Međutim, dok su oni bili na odmoru i dok su se vratili, tek onda vidjeli da tu nešto nije u redu, dok su me poslali, meni je to buknulo, ja sam već imala prvo skoro 7 cm u julu mesecu i onda me moj prijatelj odmah poslao kod specijalista u bolnici, hitno ja dođem tamo, ispitivanja danas, ispitivanja sutra, pita me on gde sam bila dotle. Gde sam ja bila, što ja sebe nisam kontrolisala, eto, zamislite, zato što čovjek nije znao šta sam ja sve radila i na kraju, naravno,
tako mi mislimo jedno, ali je poenta istine druga. Moja istina je bila da sam se ja kontrolisala i da sam se i sama kontrolisala, nego da sam se prekontrolisala, a da nisam nosila iskru pobjede, nego sam nosila iskru nemoći i straha. Znači, različito je to. I prema tome da je to, što je bilo to tako, oni su meni ponovo radili kontrole, što mi kaže kao, pa tužite one lekara, oni su vas upropastili. Ja u tom momentu shvatim da ja to nema šanse da se sa time nosim, da ja trebam da gledam šta ću ja sa sobom i onda ništa, kad su oni napravili sve te nalaze, to je već stiglo na 9 cm u to kratko vreme, to je počelo znači da bukti. I tako su ga i proglasili karcinomom sa metastazama, otišlo je na limfne žlezde. Eto, vi koji se razumete, objasnili su mi, jer ja sam rekla, osjetite sve, samo vi mene spasite. I oni su rekli, ne možemo, to je otišlo u krv, to ne može tako. Mi možemo da vas otvorimo, ali nećete se ni probuditi iz toga. Na bazi toga, od marta do jula meseca, do kraja jula, kako se tu šta sve odvilo, koja je to brzina. Nazvali su ga galopirajućim, do tog momenta nisu imali takav slučaj, nisu oni imali, možda negde i postojalo, uglavnom ipak je to bilo nepoznato, to je bilo nešto što je i njima bilo nepojmljivo, ali su shvatili da oni tu mene ne mogu i ne smiju da operišu. Znači, svi ljudi koji se bave medicinom i znaju da na dojci kad je karcinom veći od 3 cm, da nije uopšte preporučljivo da se operiša, pogotovo kad ima metastaza. Ne može se tu nešto uraditi sem te terapije i tako su mi objasnili, prepisali su mi tu terapiju, ali iz onoga što mi je rekao lekar ne može, ja sam dobila šok. Tu je poenta, ja sam se šokirala sa znanjem da više nema kud, da mi više niko ne može pomoći na taj način kako sam ja mislila. To govori da medicina ima svoje ograničenje, ali to i govori da mi medicinu ne trebamo da bljujemo i da se s njom svađamo i da zameramo, nego trebamo da sve kombinujemo ukoliko nam je gusto, ukoliko, kao što je meni bilo. Ja jesam tako i uradila. Znači, u onom momentu ja nisam bila jaka da sad napravim simsalapim i gotovo, ovo sam što sam danas. Ja sam imala proces razvoja da budem ovo što sam danas. I zato sam i ovaj snimak uradila da bi vi shvatili i da počnete da svoj proces razvijate u pravilnom pravcu. Dakle, tu sam ja imala dodir sa spoznajom da možda trebam drugačije da vidim šta ću i kako ću, možda da nešto uradim, jer ja sam pitala u tom momentu lekara, doktore, recite mi koliko ja tu imam života kad je to tako, i još uvijek sam bila u fazonu umire se od raka, i onda mi je čovjek lepo rekao, ako ništa ne preduzmemo 3-4 meseci života, ali i ne znamo kako ćemo mi vama da pomognemo. Jedino što možemo da uradimo je da uradimo hemoterapiju koja može da vam zadrži da više to ne bukti dalje, da vam produžimo koji mesec život, ili nije znao čovjek da mi da odgovor. Shvatila sam ja poruku da od toga nema ništa, u smislu da što se tiče medicine 99,99999999% gotovo je, ali taj šok koji sam ja doživjela me je vratio u detinjstvo. I setim se ja kompletno dede, počnem da razmišljam o njemu pišem i u svojoj knjizi, kako je on to funkcionisao drugačije. On se nije fiksirao kao što sam se ja u međuvremenu fiksirala na nemoć. I zbog toga svega, u tom datom nekom periodu od te pripreme za hemoterapiju, na jednoj reci gde sam boravila tog dana, ja se prisetim reke Timok, pošto sam ja iz Zaječara,
i dosta sam boravila na reci Timok sa svojim dedom i ja se prisjetim kompletno tog detinjstva i raznih onda dedinih priča, zato pišem 3. knjigu sa time, da bi ljudima to približila, jer na kraju, prisjećajući se svega toga, ja sam počela da napredujem. Nisam to baš odmah shvatila, ali u tom fokusu na dedu ja doživim čak i razgovor sa dedom, doživim da vidim dedu ispred sebe i da mi deda kaže ne, nije istina, ne znaju ni oni, ima rješenja. Dakle, danas znam da u tom momentu nisam imala nekoga kao vi poput mene, nekoga da kaže ne, ima i rješenja. Pazite, ovo je jedna priča, a rješenje je druga priča i rad na sebi može da te dovede, naravno, da izađeš iz svega toga. Ja sam se poslužila tim dedinim rečima koji mi je rekao ne, nije istina, ne znaju ni oni, ima rješenja. I vidite, danas živim u rješenju, živim u zdravlju i zbog toga to dajem i drugim ljudima, da bi ljudi počeli da prepoznaju sebe, da kapiraju i da nađu svoje rješenje. I dakle, tu naravno pristupim i prihvatim i tu hemoterapiju, ali iz toga počinjem da saosećam božansku energiju ili univerzalnu energiju ili kako god mi zvali, i ja danas živim sa time, znači kroz mene se isceljuju ljudi, čuda se dešavaju, ali time sam u stvari prvo pomogla sebi, dok su me pripremali za tu jednu terapiju, jer to se prima jednom mesečno, to su te najteže terapije i tako dalje. Ja sam u međuvremenu uporedo počela da upijam i tu univerzalnu moć, da je stalno osjećam sve više i više, i tako sam uticala na sebe i prosto se tumor povukao. Toliko se povukao da su se moji grudi ispravile i ne vidi se ništa. Odem kod lekara, a primila sam jednu tu terapiju, naravno, jer sam uporedo prihvatila i tu pomoć. Eto, kažem vam, ukoliko niste jaki da kažete totalno ne, kao ona žena, tu sam se prisjetila i one žene što mi je rekao moj prijatelj, da ona nikada ništa nije uzimala i da je danas zdrava. Međutim, ja tu malo ipak nisam baš bila tog mentalnog sklopa da baš tako totalno prihvatim, a čak sam i rekla toj terapiji da, i nisam znala ni kako da se od toga onda otarasim. Imala sam malo strahova i od te terapije, pa sam morala to sve da čistim, i sve sam čistila kroz tu energiju, tako da nije to na mene ni delovalo, ni ta terapija nije delovala da me toliko uništava kao što se priča, jel da, to je sve isto stav i kako da vam ja to objasnim, eto, to je društveni problem, da kažemo, ali se može rešiti, naravno, a i ne mora se, znači sa vremenom neće morati ljudi uopšte da koriste terapiju, neće morati da budu bolesni kao prvo, ali da se vratim na ovome, s tim što kad sam išla kod lekara, on kako je pipao unutra osjeti da malo još kao nešto ima, i naravno ja dođem i na drugu terapiju, ali znači drugi ubod igle u venu, znate, ja to nazivam terapijom, a ne onu kompletnu, znači ciklus ili kako ga zovu. I tako da dok sam ja pristupila toj drugoj, a radom na sebi, koristeći znači taj automatski sam počela da komuniciram sa univerzumom i non stop da crpim i da menjam, znači neverovatno kako, ako ste čitali knjigu Razgovori s Bogom, tu sam počela da komuniciram s Bogom, i da menjam sve to što je dotle bilo naopako, i tako sam počela da vidim sve ono, ja vidim gde lekari brinu i imaju pogrešne stavove, i ja se samo nisam lepila za to, ja sam ostala pri svom božanskom, sve više i više sam to razvijala, i naravno posle 2 mjeseca nije bilo ničeg, lekari onako u čudu, ali kao ajde kao da završimo, kao imaš još 2, da primiš još 2 te infuzije, kao uradi to pa ćemo uraditi, jer ja sam molila da mi odmah urade sve kontrole.
Ali oni mene nisu razumeli, neverovatno kako me nisu razumeli i vidim da i dan danas mnogi ne razumeju o čemu pričam, nažalost, ali morat će oni da dođu do spoznaje i da počnu da me razumeju. Kad prestane taj konflikt u čovjeku, onda se sve razume. Kao što ja njih razumem, eto. I prema tome nije bitno, to se odvilo tako da smo uradili te dve terapije. Među vremenu sam počela da slikam. Dotle nisam umela da olovkom da nešto nacrtam, apsolutno. Pogledajte koje slike imam iza sebe. Ovo nije ništa što vidite, ali nije bitno. Počela sam masovno da radim na tome da razvijam svoju sposobnost. Jer ako sam mogla razvila sposobnost da mogu da uništim karcinom, da nestane, onda sam vidjela šta sve mogu i tako da sam prosto radila na tome, na svojoj sposobnosti. I naravno sarađivala i sa lekarima, s tim da su oni bili u čudu i kad su radili sve kontrole, nigde više ničega, ni traga, sem što sam imala navodno nekog kalka. A to je od terapije ostao kalk, što ja nisam bila fokusirana na to, nisam znala to da očistim i oni mene zbrziše na 1, 2, 3 u tom momentu da oni to operišu, da skinu, da vide šta je ispod tog kalka, da to na mikroskop, to na aparatima ne može da se vidi, bla, bla, bla. Ok, hvala im, jer i tu sam naučila da kažem ne. Apsolutno me ne interesuje. Ja sam onda već imala stav ne, ja sam otišla iz bolnice, nisam htjela da se operišem, nije me zanimalo, znala sam da je to glupost, govorila sam im, ali su oni imali svoj stav, njihov stav je bio jači od mog, u smislu njihov autoritet. Ja sam dozvolila da njihov autoritet nadjača mene, znači moj autoritet zdravlja, moj autoritet stava, da je sve ok. I onda naravno uradili smo tu operaciju, s tim što sam morala posle i sa time da se nosim, da pobedim depresivno stanje, da prihvatim sebe posle svega toga, da opet povratim sebe, da iscelim ponovo sebe, da budem ovo što jesam. I čak i danas nalećem na ljude iz medicine koji onda totalno budu u ma daj, kao zato što nisu saslušali sve, zato što ne znaju celu moju priču, zato što ovo još uvek nisu shvatili. I onda oni još uvek su u oklopu toga tako kako jeste. S tim što ja samo znam, ok, izvolite, ko hoće, nek izvoli. Koga zanima, on će se zainteresovati i spasiti sebe. Znači, ovo jeste ovaj video snimak koji vas dovodi do toga da spasite sebe. Znači, spasenje počinje kad počinjete da ukapirate da uopšte ne mora da bude tako. Operacijom su na kraju pod mikroskopom dokazali da nema ništa, onda su i dalje insistirali da moram da pijem terapije, ja ih nisam pila, nisam htjela da im se pravdam više, oni su me smatrali osobom koja nisam baš normalna, a ja smatram da sve to uopšte što se radi nije baš normalno ukoliko se nema sluha za pacijenta. Najbolji lekar je onaj koji odlično ima sluha za pacijenta i koji će malo bolje da čuje pacijenta. Ali je poenta da se toga nema, znate zbog čega? Zato što nema pacijenata koji se ponašaju, koji shvataju tek tako na 1, 2, 3 što sam ja shvatila. To je njih izbunjivalo i oni su i dalje mislili da je to nemoguće, onda su pokušavali da mi da odem i na zračenje, ali sam ja rekla, sad je tačka. Morali su to da prihvate, naravno potpisala sam tu odluku. Verovatno su mislili doći ćeš ti kod nas kad te bude uhvatilo, ali ja znam šta sam ja uradila sa sobom i ja znam kako funkcionišem i kako ja energiju crpim, multipliciram, prenosim. To je nauka. To je nauka. Eto, isto kao što je medicina nauka. Ja imam rezultate i sigurnost u to. Kad bude medicina imala sigurnost u to što rade i sigurno im sve uspeva, znači da se pokazuje, da kad počnu da pokazuju koliko su uticali na ljude da se izleče, bit će to dobro, a i onda posle toga opet, znači svi ti koji se izleče moraju da pristupe ovakvim pobedama. Ovo je nastavak onoga što medicina
radi, naravno onaj deo medicine koji je malo pristupačniji, da kažem. S tim što pre ili kasnije će morati to da se razvije, naravno. I sad pustimo medicinu po strani, svaka njima čast na onome što rade. Ja se divim onima koji rade uopšte te intervencije i sve s jedne strane, zaista su to divni ljudi i veoma smeli. Čak veoma smeli da se petljaju u život čoveka i sa svojim stavom bez prihvatanja stava pacijenta. Nisu oni zato krivi, nisu oni ljudi loši zbog toga, nego ih je društvo naviklo na to da se taj stav prihvata jedino da je stav koji doktor odluči, to je to što odlučuje, to je tako i nikako drugačije. To je sad nevažna stvar u ovom video snimku. Zahvalna sam im za sve što su uradili i što me je dovelo da budem ovo što jesam. I zahvalna sam što mogu danas da vidim sve ono što ja ne bih radila. Tamo gde su mene operisali su nastale razne promene, a ja sam napravila izložbu u toj bolnici. Sve vam je jasno. Nikad se neću protiviti medicini, s tim što ja kad kažem ja se ne protivim medicini, nemam ništa protiv medicine, onda me neko smatra da sam ja za medicinu. Prosto ne mogu da budem za medicinu zato što imam drugačiji proces. Izašla sam ja iz toga. Ali ne mogu da budem protiv medicine iz razloga zato što čovek koji nije dostigao ovo stanje, koji nije još odradio na sebi svoju energiju, nije ojačao i nije dospeo do ovoga gde sam ja, prosto toj osobi je medicina i potrebna jer u društvu vlada to pravilo. Znate, vlada, znači čim čovjek je bolestan, idi kod lekara. Ja, na primjer, u momentu kad kinem, pitam čovjek, jesi se prehladila? Znači, odmah je to veza sa bolešću. I prema tome, to je to što trebamo isto poštovati, ali na pozitivan način. Znači, da što manje pristupamo tome, nego da pozitivno razumemo ljude koji su na kom nivou, na kojoj lestvici. Ima jedan video snimak koji sam ja snimala, da sam pokazala da imamo razne stepenike i da su to stepenici koji su deo nas, deo ove planete i da u stvari čovjek treba da radi na sebi, da postigne jedan nivo svesti gde više neće biti strašno, evo sve ovo što sam ispričala, a s tim što neće biti strašno i da neće da mu bude važno na način kako je bolesnom čoveku važno da shvati iz svega ovoga, samo shvati, wow, pa vidi, tu nema ograničenja, ova žena pojašnjava da može drugačije, odnosno da možemo da imamo prilikom svega, možemo da imamo pozitivan stav i da možemo izaći iz svega. Sad, o toj pozitivnosti konkretno, mnogi ljudi misle da jesu pozitivni, a onda se vidi svega da nije baš tako. Pozitivnost je unutrašnje stanje i o tome nekom drugom prilikom, ali rad na sebi da čovjek deluje iz pozitivnosti i da je pozitivan sa svime kako jeste. To je onda nešto što čoveka vodi kroz život, onako kako treba. I eto, zato za mene i ovaj video snimak uopšte nije priča negativnog, naprotiv, nego
je jedna priča koja dovodi do pozitivnog stava i dala sam je iz razloga da ljudi prestanu da me pitaju jesam se operisala, nisam se operisala, šta i kako. Uopšte proces koji se kod mene razvijao, znači proces bolesti je nekako za ljude komplikovan, ljudi su odmah navikli da ako nešto ima, da to mora da se operiše i da tim što će da se operiše, to će da se otkloni, a onda se pokaže da bez obzira ako nisu radili na sebi, da operacija je samo operativno otklanjanje jednog dela tela, a nisu radili na sebe, nisu ništa promenili i na kraju se to baš zato pojavi negde drugde i to medicina lepo i pojašnjava donekle, odnosno psihologija. Zato taj rad na sebi o kome ja govorim je u stvari spoznaja božanskog gde onda sa svime kako jeste i eto na primjer sa svime kako je na planeti bolest raka, bolest ona, ja se nosim sa svime time pozitivno, u plusu, kako ja to kažem. Druga knjiga to objašnjava. Fokus mi je pravilan, pročitajte u toj knjizi, naći ćete pojašnjenja svega toga. Ja sam ta koja držim konce u svojim rukama. Eto. Od mene možete naučiti kako da držite konce u svojim rukama. Ovo nek vam posluži da se otarasite tih pogrešnih stavova, da vidite znači da sam ih i ja imala, da sam izašla iz toga. Ovo nek vam posluži da me prihvatite danas ovakvu kakva jesam. Znači da nisam ni protiv medicine, da nisam ni za medicinu, nego da sam za ličnu energiju, kad kažem ličnu energiju, ličnu božansku energiju, odnosno za tu ličnu univerzalnu energiju koju opisujemo u prvoj knjizi ili drugim rečima univerzalna moć, kako god vi to zvali. Istražujte, pronađite literaturu tu i približite se svemu ovome jer od toga vam zavisi vaša pobeda, svakako ne zbog mene nego zbog toga što je to tako. Eto, ljubim vas, malo sam više morala ovde da snimam, video snimak je malo duži, ali je veoma, veoma poučan. I eto, preporučite svakome ko vas time gnjavi i čas ovako, čas onako, neka pogleda ovaj video snimak i onda je vama lakše uopšte da dalje funkcionišete, da možete da nađete pobedu u svemu. Eto, ljubim vas.